Mladi humani Piroćanci, danas kod nas u studiju u Naxi Plus radiju, evo da čujemo o čemu se radi. Ovog vikenda interesantna organizacija u Pirotu, a sve za pomoć našeg malog Mihajla, našeg sugrađana. Evo da čujemo konkretnije o čemu se radi. Sve je počelo kao neka jednostavna ideja da se okupimo u nekom manjem broju, da to bude jedna grupa entuzijasta kad su u pitanju automobili, a da sve to bude humanitarnog karaktera, onako usput kad se već okupljamo, da bar skupimo što neki novac i da doniramo, jer nažalost pomoć je uvijek nekom potrebna. Međutim, kako je ideja krenula u realizaciju, dolazile su druge ideje, ljudi sa svojim idejama, pa zašto ne bi skupili malo veći broj ljudi, zašto ne bi pozvali neke drugare sa nekim interesantnim automobilima sa strane, jedno po jedno i otprilike vidjet ćete kako će to da izgleda već u nedelju. Dobro, znači konkretno da kažemo, vi ste odlučili da prezentujete Piroćancima interesantne automobile, je li tako? Interesantne da. Automobile i motore. Tako da, i kojim interesantne motore, ove kvadove, automobile, apsolutno nije bitno, bitno da dođu ljudi da se družimo, automobili su manje bitni, iako smo entuzijasti, bitna je humanitarna pomoć. Da, Piroćanci će moći da razgledaju, da tako kažemo, automobile i da ostavi neki prilog. Tako je, naravno. Prva ideja, u prvom planu ideja da se priča sa vlasnicima automobila koje su dovezli, znači da se vidi šta može neko da očekuje ukoliko se odluči da kupi sam automobil, ali generalno ideja celokupnog skupa je da se prikupi neka pomoć za našeg Mihajla. Da, eto, vi ste se uključili, rekli ste mi da ste tu četiri drugara, sada ste kod nas u studiju trojica. Kako se rodila ideja, ajde da čujemo nešto malo o tome? Neobaveznim razgovorom je bilo bi lepo, kao u Beogradu, kao u Novom Sadu, se često organizuju tako skupovi. Bila je ta neka priča najjednostavnijeg skupa, kao što je moj drugi rekao, da to krene sa nekim manjim brojem ljudi. Ali kako se to razvijalo vremenom, došlo je do toga da ćemo to raširiti na malo više nivo podići. Da. Andrija, vi, eto, rekli ste da svi volite automobile, otud i ova ideja. Da li su postojale možda još neke ideje pa da organizujete humanitarnu pomoć na neki drugačiji način? Generalno, svi smo se složili u početku, pošto je ovo nama neka prva, da kažemo, humanitarna organizacija, prvo susretanje sa bilo kakvom organizacijom. Ovo nam je, nazvali smo je tako, pilot godina. Probat ćemo da, naravno, to ne znači da će to biti zbrda zdola, što se kaže, ali ljudi moraju da razumiju da smo i mi novi u svemu tome, da ne možemo baš sve odmah da postignemo, ali što je više moguće novca, pre svega za malog Mihajla, pokušat ćemo da skupimo. Generalno, imali smo mi u planu i neke druge stvari. Naprimjer, na pamet nam je padalo da pravimo 3x3 turnir u basketu, ali za to je neophodna već jača organizacija, više i sponzora, i da smo i mi malo sposobniji i da imamo nekog iskustva. Tako da mislim da je ovo idealna mera za početak, što se tiče humanitarne strane i organizacione. Mislim da će biti sasvim ok u nedelju. Ko vam je sve pomogao, evo, da čujemo? Da li postoje neki ljudi kojima možete da se zahvalite i koji sve učestvuju u organizaciji? Može. Pa, ja mislim da nam niko nije odbio da nam pruži pomoć. Niko. Mislim da nije niko. Od samog vrtića, Prvomiski cvet, škole, Duša Radović, štamparije koja nam je radila plakate po simboličnoj ceni, nije nam naplatila svoje usluge, tako da je stvarno onako... Vraća se vera u naš narod i u tu dobrotu i u tu humanost koju mi Srbi, ali mi posebno Piroćanci imamo već dug. Da, to se vidi i to se zna. Evo, recite mi, da li postoji mogućnost da se organizuju ovakve humanitarne akcije i u nastavku, verovatno ćete i u budućnosti, verovatno ćete vi i raditi takve stvari. Andrija, ti si i pomenuo da imate u planu. Da, svakako. Igrati na humanitarnu kartu je uvek uspešno i uvek korisno i ljudski. Tako da, mnoge stvari mogu da se organizuju i naravno da se uz pomoć ljudi iz Pirota, iz okoline, skupi novac za decu. Nažalost, rekao je Nenad, mora tako, jednostavno nemamo drugačiji način, ne znam, država sa te strane, ne znam da li dovoljno pomaže, da budem iskren, ali
eto, mi smo tu da pomognemo koliko možemo i svašta ćemo staviti na sto kada je u pitanju organizacija u budućnosti. Odlično. I ajde sada na kraju da pozovemo i Piroćance, ja mislim da je to i najbitnije. Da, naravno, svi su dobrodošli, i entuzijasti, i oni koji to nisu, da dođu, da se družimo, da na kraju krajeva uradimo neku korisnu stvar za nas kao društvo i za nas kao grad. Da, koliko sati, lokacije još jedan put da pomenemo? 17.30, parking vrtića Prvomajski cvet. To, nedelja 17.30. Da. Očekujemo Piroćance u što većem broju. U što većem broju. I ovom putem ih pozivamo.